koncert Maksima Dijega Pužola održat će se ovog utorka 22. avgusta od 19 časova u svečanoj sali Valjevske muzičke škole Živorad Grbić. Tim povodom naša gošća ovoga jutra je Tijana Čitaković, sa kojom ćemo malo detaljnije porazgovarati o Maksimu, njegovoj karijeri i onome što će publika moći da čuje sutra na koncertu u muzičkoj školi. Eto, drago mi je što dovodite jednog ovakvog izvođača, pravi izvođač čini mi se za ovo letnje vreme, tango, Argentina, idealna kombinacija za ove tople dane. Dobro jutro i pre svega hvala vam na pozivu i da, kao što ste rekli, sutra nas očekuje zaista veliki i značajan umetnik. Maksimo Dijego Pužol je jedan od najznačajnijih argentinskih kompozitora i gitarista i sutra ćemo moći da čujemo spoj klasičnog i tango muzike. Zašto klasična i tango muzika? Pa zato što tokom čitavog svog života i svoje umetničke karijere Pužol je gledao da spoji evropsku klasičnu tradiciju koju je izučavao na muzičkom konzervatorijumu u Buenos Airesu, ali i argentinsku tradicionalnu muziku, ali pre svega tango. Naime, on je dosta izvodio u tango i milonga noćnim klubovima u Buenos Airesu, upoznavao se sa različitim umetnicima iz sveta tanga i na taj način je negde inkorporirao sve to što je naučio i na konzervatorijumu, ali i u klubovima koji izvode tango muziku i stvorio zaista značajan broj kompozicija. Naime, on je napisao značajan broj gitarističkih ostvarenja koje se izvode širom sveta, znači ne samo u Argentini, već i širom Evrope na značajnim umetničkim scenama, a ono što je interesantno je da je Pužol počeo zaista kao jako mali da se bavi muzikom. On je pronašao očevu gitaru skrivenu negde u plakaru kuće i prvo je počeo sam da se interesuje za sviranje, kasnije je išao na privatne časove i ono što je veliki uspeh za ovog kompozitora je da je već sa 9 godina održao svoj prvi solistički koncert i iznenadio sve oko sebe, a zatim nekoliko meseci kasnije je napisao i svoju prvu kompoziciju koja je zapravo bila rođendanski poklon za njegovu mamu. To su prepoznali profesori muzike u Buenos Airesu i on je nastavio školovanje na muzičkom konzervatorijumu. I zaista ima jednu bogatu karijeru, osim toga što si spomenula, komponovanje, čega se bavi, on i predaje na fakultetima, konzervatorijumima i nije slučajno u Valjevu ovog leta. Naime, on u Petnici drži letnju školu gitare, što je jedan poseban projekat u kome ćemo, nadam se, detaljnije pričati neki drugi put. No šta je ono što odlikuje Pužola kao predavača? Pa Pužola pre svega odlikuje ta ljubav prema muzici, ali i želja da mladima prenese to svoje iskustvo i da da akcenat na tango muziku, odnosno na i argentinsku tradicionalnu muziku, jer kao što znamo u školskim okvirima mi izučavamo klasičnu muziku, a ono što odlikuje njegovo stvaralaštvo, ali i njega kao predavača i kao nekog ko vrlo često drži radionice širom sveta, je to da on pokušava da upozna učenike i sa drugim vrstama muzike. Njemu je Astor Piazzolla jedan od glavnih uzora. Pre 2 godine bila obeležena širom sveta 100-godišnjica rođenja Astora Piazzolle i kada kažemo to ime, mi ćemo prvo i pomisliti na tango, jer Piazzolla je bio kompozitor koji je spajao klasiku i tango, ali i džez, i imao je svoj džez tango kvintet, takođe je i u Evropi i u Americi izvodio različita dela, tako da ćemo neka od njegovih dela moći da čujemo sutra i na koncertu. Tango definitivno ima svoje ljubitelje i u Evropi, naišao je tu na plodno tlo. Mnogi muzičari vole da inkorporiraju neke elemente tanga u njihova dela na kraju. Gde ti vidiš tango danas? Pa smatram da tango danas možda ponovo ima svoje zlatno doba koje je bilo 30. godina prošlog veka, ali sada ako pogledamo i u Srbiji i u Beogradu naročito, imamo dosta škola tanga, ali i dosta se na koncertnim scenama gde se inače često čuje klasična muzika, može čuti i tango, pa sad ja ću opet da se pozovem na sutrašnji koncert i na to šta ćemo mi sve čuti. Mi ćemo čak čuti i kompoziciju Carlosa Gardela, koji je
jedan od glavnih, ako ne i najznačajnije ime u istoriji tanga. On je bio pevač, ali je bio i kompozitor. Ostvario je mnogo kompozicija u sferi tanga, a sutra ćemo moći da čujemo njegovu kompoziciju posvećeno lepoti Buenos Airesa, odnosno moj voljeni Buenos Aires, i to je nešto što je bilo jako popularno u filmovima 30. godina prošlog veka, a mi ćemo moći da čujemo i sutra, ali to je nešto što je i dan danas izuzetno popularno, znači tango, da kažemo, ponovo doživljava negde svoj procvat i svoje zlatno doba, jer je to ples koji je spoj različitih kultura, na kraju krajeva sada i različitih umetnosti, i privlači dosta umetnika iz sfere muzike, ali naravno i sfere plesa, glume, tako da ga možemo čuti i na koncertnim scenama, ali dosta i u pozorištima. I naravno u filmovima, što si negde ispomenula. Eto, drago mi je što Maksim dolazi upravo u Valjevo, jer Valjevska muzička škola je negde između ostalog zaista prepoznata i po sjajnim gitaristima, naravno, osim i flautista i drugih jel te vrsta umetnosti, ali negde gitara se tu izdvaja, čini mi se. Tako je, mi imamo dosta instrumenta koji se izdvajaju, ali gitara zaista ume da zasija svojim punim sjajem u našoj školi. Mi imamo i naše valjevsko gitarsko takmičenje VART, čiji je osnivač profesor Dragan Nikolić. On je prošle godine bio gostujući predavač u letnjoj školi Petnica, a u letnjoj školi gitare koja se izvodi u istraživačkoj stanici Petnica, njeni osnivači su gitaristi Stevan Jović, ali i Jelena Lukić, na koju smo ponosni jer je to bivši đak naše škole, tako da su oni uspeli posredstvom svojih umetničkih krugova da dovedu ovako velikog umetnika, tako da osim što će sva deca i svi oni koji vole da sviraju gitaru i žele da nauče nešto novo, moći da čuju Pužola osim na koncertu i u okviru organizacije letnje škole gitare u Petnici. Eto, ovo je negde uvod u prestojeću koncertnu sezonu u muzičkoj školi Živorad Grbić. Ova će biti specifična po tome što se obeležava 70 godina od osnivanja muzičke škole Živorad Grbić u Valjevu. Šta je ono negde što ćemo moći da čujemo u narednih godinu dana? U narednih godinu dana mi ćemo zaista organizovati brojne aktivnosti. Kao što ste spomenuli, mi ulazimo u 70. godinu postojanja. 2024. je naša jubilarna godina i imat ćemo zaista bogatu koncertnu sezonu. Mi smo i prošle godine imali preko 80 koncerata, ako uzmemo u obzir i koncerte koji su izvođeni van naše škole i u izdvojenim odeljenjima. Ono što zasigurno mogu da najavim je prva nedelja oktobra, odnosno Dečija nedelja, tada tradicionalno održavamo edukativne koncerte za naše drage mališane iz predškolskih ustanova. Tu nastupaju naši najmlađi učenici, uglavnom učenici drugog ili trećeg razreda, koji uz interpretaciju određenih kompozicija, ali i razgovor sa moderatorom, predstavljaju svojim mlađim drugarima zašto su izabrali baš taj instrument, zašto baš muzička škola i na koji način, naravno, oni dobijaju to i na koji način interpretiraju kompozicije na svojim instrumentima. Takođe, već od oktobra mi ćemo imati koncerte i gostujućih renomiranih umetnika, što iz Srbije, što iz inostranstva. Moram da istaknem da smo ponosni što imamo jako lepu saradnju i sa drugim muzičkim školama, ali i muzičkim akademijama, tako da ćemo zasigurno tokom ove godine čuti i profesore koji predaju na akademijama. Oni će naravno imati i svoje solističke koncerte, ali iz godine u godinu mi imamo jako lep broj master klasova u našoj školi. Čini mi se da su takvi koncerti veoma važni za formiranje neke nove publike koja će uživati u klasičnoj muzici i redovno dolaziti na programe koje se organizuju u muzičkoj školi, ali i u centru za kulturu koji se bave ovim muzičkim žanrovima. Tako je, mi se trudimo da razvijamo ljubav prema muzici, naravno prvenstveno kod naših učenika, ali uopšte kod celokupne valjevske publike, i zaista ono što mogu da čuju na našoj sceni je jedinstveno u Valjevu, jer Valjevska muzička škola, eto, već 70 godina se trudi da razvija
kvalitetan muzički ukus i uopšte ljubav prema klasičnoj muzici, ali i naravno ljubav prema klasičnoj muzici koja je uvek u sponi sa nekim drugim žanrovima poput tanga ili, na primjer, džesa. A danas je, hvala Bogu, sve više tog nekog eksperimentisanja i mešanja žanrova, čini bi se negde ta granica polako gubi, makar kada pričamo o modernoj produkciji. Tako je, kada pričamo o modernističkoj savremenoj muzici, mi možemo da prepoznamo uplive različitih utica i različitih žanrova, ali zaista sve što i naši srpski kompozitori komponuju, a da je u saglasju sa nekim drugim tradicijama i drugim žanrovima, je zaista izvanredno. I mi smo prošle godine mogli da čujemo i Nemanju Stankovića kao jednog od najznačajnijih violončelista u Srbiji, Natašu Mitrović koja predaje takođe na Akademiji u Beogradu i, na primer, njih dvoje su izvodili dela naših kompozitora u kome se mogao čuti baš snažan modernistički zvuk, ali takođe nam je bio i veliki umetnik Šandorov koji je upravo kompozicije Vlade Divljana izveo na sobstveni način, odnosno negde u sintezi sa klasičnom muzikom. Što jeste zaista bila jedna divna kombinacija, nadam se da ćemo to moći ponovo da čujemo u nekom trenutku, zaista interesantno. Ukoliko vidite da se to negde izvodi, obavezno idite i poslušajte, verujte mi, vredi puta i do Beograda ili do Sada, samo vidite gde je. No eto, bliži nam se i 1. septembar, upis nove školske godine u okviru muzičke škole Živorad Grbić i odeljenja u osnovnom nivou u školovanja, ali i srednjem. Koliko se smerova upisuje od septembra, kako je negde interesovanje dece bilo, upis je završen? Upis je završen, prijemni ispiti su završeni još u junu. Mogu reći da je interesovanje zaista bilo veliko. Imaćemo jednu lepu, nasmejanu, talentovanu generaciju, nadamo se uspešnu kao i sve naše generacije do sada. U matičnoj školi je upisano preko 130 učenika na violini, violončelu, klaviru, viru, gitari, harmonici, flauti, saksofonu, klarinetu i trubi. Znači, zaista širok spektar instrumenata. Naša srednja škola će imati i ove godine dva odseka, teoretski odsek i vokalno-instrumentalni odsek, koji je upisalo 17 učenika, a zatim i u našim izdvojenim odeljenjima je takođe interesovanje bilo značajno, tako da ćemo imati nove mališane u Osečini, Mionici i Lajkovcu i nadamo se da će i oni zablistati na koncertnim scenama u ovoj školskoj godini. A ono što je svakako zanimljivo i karakteristično za Valjevsku muzičku školu jeste da se učenici, nakon što zablistaju na velikim scenama, vole da se vrate i da nastupaju upravo na sceni Valjevske muzičke škole. Uvek se negde u toku godine nađe nekoliko takvih koncerata. Tako je, ja se nadam da ćemo i ove godine imati prilike da čujemo naše bivše učenike, a sadašnje kolege ili pak studente, jer to je negde praksa i mogu već reći tradicija koju naša škola neguje već godinama unazad. Mi imamo, znači, koncerte naših učenika, ali koncerte bivših učenika, pa čak i koncerte profesora. Na primjer, imali smo koncerte profesora Nikole Todorovića, pijaniste, koncert profesorke Ane Pejović i, naravno, brojnih kolega koji sarađuju sa nama. Tijana, želim da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu i na gostovanju u jutarnjem programu Televizije Valjevo Plus i svakako se vidimo sutra od 19.00 u svečanoj sali Valjevske muzičke škole na koncertu Maksima Dijega Pužola.